Ovo je vaša zgrada, a? Da. Vi ste radili? Da, 2200 kvadrata. Prva četvorospratnica koju smo odradili. To ste vi radili? Da. Svaka čast. Dve sezone useljeno. Se nešto menja u građevinarstvu, u načinu rada? Nešto napreduje? Pa, u kom smislu? U smislu tehnologije. Pa, naravno. Naravno. Pre, su sad zgrade modernije? Pre deseta bolje za godina, stanovanje? Pa, jesu, da. Šta sve imaju sad? I u ono, suštini, sa svakim... Energetska efikasnost? To je sigurno, to mora. Tehnički prijem mora da se prođe sve što je zakonom utvrđeno, to mora da se obradi. S tim što se uvek izlazi u susret i da se radi dodatna klimatizacija ako neko zahteva to i da... Ovo pitam zato što morate da učite stalno. Pa da, stalno se menja. Zakon o bezbednosti na radu. Vezano za samu izgradnju i projektovanje, to uči naš investitor. Da. I on prati sve zakone. Dobro, vi ostvarujete ono što on... Naravno. Tako. Uklapamo se. Dobro, Milane, hvala još jednom. Hvala i vama. Evo ruka. Da snimimo ovo vašu rukotvorinu. Interesantno. Lepa zgrada. Kažu da će ovo biti najmodernije naselje. Pa jeste, spontano je krenulo. I evo sad ovaj deo grada... Kad ste bili ovde, rekli ste mi bile li voda. Da. Mi smo mogli da nađemo kočiće za zgradu što su obeležili geometri. Kažu Pirotsko dedinje. Pa, ajde sad, može. Mirno mesto za život. Blizu grada, da ne pričam da je odmah do bazena, do sportskih terena, do keja. Znači, sve je blizu, a apsolutno mirno. Prva zgrada dok je bila, baš je bukvalno bilo kao livada, ali ne u gradu. Kao livada na Staru planinu. Bukvalno. A ove zgrade preko su radili drugi? Ne, ne, to smo mi radili. I vi isto? Da. Tu i tamo iza jedno. Ali su sve slične... Pa, isti arhitektor. Koncept isti. Da. Svaka čast.